grande Rafaelo! Gde mi je drug? Spava. Spava. Srce moj. Gde si ti do sad, majstore? Ovde, malo sam da večeram pežanice. Evo, deco, korumpirani doktor i časte. Šta ti je to? Ovo je moje oružje. Evo, ovo je oružje. Mi samo provjeravali kod vas isto da je nestalo struje. Izvinite. Ima nešto.